njemu se okreni. Bravo, sve dobro. Pomozi mu tu. Tiši ga, ja upadni. Bravo, učinio. Nemaš. Sve fantastično. 4-5 šuteva, skinuo glavu, nema šta. Opet, fantastično. Pogodio parabolu, nema šta. Odmorite malo, samo sam uzao. Jer nema šta puno da ustvorim. Pazi samo, samo ovaj propuštanje kroz zonu. Super, sve ide. Sve super ide. Znači ono što ti rekao, svaki put možeš da prođeš. Ali... Ulino! Bravo, Ule! Hajmo! Hajmo! Hajde! Ovako, ne da neće, samo... Thank you.
tu pijemo samo. Ne pa daj! Suja! Evo njajmo, recu, ajmo, recu. Okay.